ovo zove, ovaj kako se zove, zove Pantelija, ovo posle daće i on otišao na onaj svet i ovaj Laki njemu ubaci ovaj pametan telefon u sanduk. Laki otišao u ovu pekaru i jede ovaj burek. Zvoni Laki u ovaj telefon. Ovo javlja se Laki. Alo, ko je to? Ovaj kaže, ja sam, kaže, jel me ovo ne poznaješ? Ovaj kaže, jel to ovaj Billy Piton? A s one strane kaže, nije, ja sam ovo tvoj otac. A on kaže, kaže ovaj njemu, pa kako može moj otac da me nađe s onog sveta, ovaj Pantelija je umro pre 3 dana. A on kaže njemu, pa nisam te ovo, ne mogu da te dobijem, kaže, ja nemam ovu MTS karticu mobilne telefonije Srbije. A ovaj kaže Laki njemu, kaže, pa dobro Pantelija, kaže, a gde si našao ovu karticu i ovo? Ma kaže, našao sam, a ovaj njemu kaže, našao sam u trećem sanduku. A ovo kaže, pa koji je to operater, ovo treći sanduk? Kaže, znači, promašio ovaj jetel kineski. Kaže, nisam teo kod Kineza da gledam u sanduku. Ovaj kaže, pa koga si trećeg našao? Kaže, našao sam ovaj. Ja sam ti ovde, on kaže, ja sam ti ovde pored uveta. I ovaj kaže, ovaj Laki, kaže, evo sad ću ja da manem ovo rukom, ti idi. Idi, kaže. Stop.